Jel mogu da vas pitam nešto? Može. Gorak ukus 8. marta. Mnogo su nam se loše stvari dešavale u zadnju nedelju dana. I onda ovaj mart, 8. mart nam je baš gorak ukus. Ova žena je ubijena. Međutim, šta mene muči? I nevladine organizacije, i institucije, puna su im usta zaštite žena, nasilje u porodici, a u praksi se to ne pomera, evo vidite. Da, u praksi se uopšte ne pomera. Treba da se tako nešto desi, ubistvo, pa onda idemo kod policije. Posle je sve kasno, sve je uzalud i sve je kasno. Jedna nedužna mlada žena je izgubila život. Jedna nedužna mlada žena je najverovatnije se obraćala ustanovama za pomoć. Najverovatnije se obraćala ustanovama za pomoć. Oni su tako čutke, dok te ne utepam, dok ti se nešto ne desi, e onda ćemo da reagujemo. Upozorit ćemo ga, ne možda ga upozoriš. Zaštitni građana, ako ste čuli, ja ću danas to postaviti. Imamo mi zaštitnog građanina, ali... Samo da vam kažem, zaštitnik građana, onaj na nivou Republike, je zatražio izveštaje od policije i Centra socijalni rad. Ja se nadam da će neke stvari ipak da se otvore. Ne znam da li će to krenuti da se radi pre nego što se desi ovako nešto što se desilo juče. Imam utisak, da, vidim vas dve. Imam utisak, gledam i ove ljude što prodaju. Svi smo nekako unezvereni. Svi smo tužni, svi smo razočarani i ova četiri deteta tamo što su izgorela u... Jeste. I to... Mnogo toga ima. To je katastrofa. Ovo sad, usred bela dana da ti nekom pištolju upereš, to je katastrofa. Malo je ironično sad kupovati poklone ženama, davati cveće, a na drugoj strani ubijati ih. A na drugoj strani tući ih svakog dana. Matretirati, zlostavljati. Šta kažete vi, gospodine? Žene, znate šta, žene su videle da nemaju pomoć. I onda idu u policiju, pa ne sme više, pa mi ćemo da ga upozorimo. A gde ću ja da idem? Ja idem kući. Pa će opet da mi preti, sad ću da te ubijem što si išla tamo. I puno žena ne sme da ide. Ne sme da ispriča svoju priču. Ne znam ko bi mogao da stane na put takvim ljudima. Pa zna se ko. Postoje institucije. Postoje institucije koje ćute. Čekaju da se ovako nešto desi, kao što se desilo prekjuče u sred bela dana. Jeste, oni kažu, mi u kući ne smemo... Mi, privatni deo života, ne smemo da utičemo na to. Da. Sve ne smiju. To je odgovor njihov, da? To je njihov odgovor. Mi to ne smemo, mi ovo ne smemo. Pa što ste onda tu? Pa što ste onda tu kad ništa ne smete? Ovo je veliki ljudski poraz, životni poraz za sve nas. Da. Mi okrećemo leđa. Evo kad su tako bolne situacije, baš bolne, onda nas to dotakne. Inače, o mukama drugih, apsolutno nas ne interesuje. Zatvorili smo se i gledamo samo sebe. Situacija je takva. Nije dovoljan cvet, nije dovoljan poklon. Dovoljno je poštovanje. Da, da. Taj cvet ništa ne znači ako si me juče bio. Izvini, neću više. Pa to izvinjenje ništa ne znači. Udariti ženu je katastrofa. Udariti dete. Ubijati dete je katastrofa. Pa kakav smo mi narod onda postali? Mi smo loš narod postali, bezdušan narod.